Nismo se videli od kraja jula, a od tada se toliko stvari podogađalo. Tužni i nesrećni ljudi počeli su da dolaze i odjedanput smo se suočili sa ljudskom tragedijom. Šta smo znali uopšte o zemlji iz koje oni dolaze? Šta smo znali uopšte o Siriji, koja je bila kolevka svetske civilizacije i baštine? Mnogi kažu da toga više nema i da je sve porušeno. Moj kolega Nebojša Kotlajić išao je nekoliko puta u Siriju kad je ona bila jedna divna, topla, gostoljubiva zemlja. Bio je tamo u nekoliko navrata i za seriju filmova koje je tamo napravio dobio je međunarodno priznanje i to je i ponos naše televizije. Da vam pokažemo kakva je Sirija nekada bila i da saznate nešto više o zemlji iz koje dolaze nesrećni ljudi. Na svakom kvadratnom kilometru ove daleke zemlje nalaze se tragovi neke civilizacije. Nazvali su je zemljom jasmina, biserom Bliskog istoka. Tamo je nastao i ugarit, prvi alfabet na svetu. Iza sebe ima burnu istoriju i bogatu kulturu. Damask je najstarija prestonica na svetu, a Alep najstariji naseljeni grad na planeti, kažu Sirijci. To je zemlja verske tolerancije. Ramazan i Bajram, Božić i Uskrs su državni praznici. Tada niko nije radio i svi su slavili. Malula, udaljena 40 km od glavnog grada, najstarije hrišćansko svetilište u koje odlaze i muslimani i hrišćani. U najvećoj Omajada džamiji u Damasku čuva se glava Jovana Krstitelja. Palmira je jedno od najznačajnijih i najpoznatijih arheoloških nalazišta na UNESCO-voj listi svetske baštine. Tu su ostaci iz antičkog doba. Tamo se nalaze ruševine nekad raskošnih građevinskih zdanja kao što su Balovo svetište, trg, ulice, palate, pozorišta, hrišćanske bazilike. Skulpture koje se tamo nalaze su spoj graditeljskog nasleđa Bliskog istoka i klasične rimske umjetnosti. Najinteresantniji period za Palmiru nastupio je kada na njegovom čelu bila kraljica Zenobija. Neke knjige kažu da je ona ubila svog muža da bi došla na presto, a posle se drznula i sukobila se sa Rimljanima. I još je tvrdila i da je potomak Kleopatre. Kao ratni plen nju je Marko Aurelije okovao u zlatne lance i odveo u Rim. Postoje dve verzije kako je završila svoj život. Jedna kaže da je završila kao i svi rimski robovi. Zna se kako. A druga kaže da se udala za jednog rimskog tribuna i da je tako provela ostatak svog života. Nikada nisu imali mnogo, ali ono što su imali rado su delili sa drugim dobronamernim ljudima. Čak iako nisu govorili strane jezike, svako je, čak i u najudaljenijem selu, znao da kaže Welcome to Syria. Tako je bilo do marta 2011. Onda se sve promenilo. Eksplozije, granate, bombe, topovi, puške, municija. Već 4,5 godine nestaju delovi Damaska, suku u Alepu koji je opstao od 16. veka, gradovo poput Rake, Dare, Deir el-Zora. Nema ni Palmire. Osmesi sa lica ljudi su nestali, kao i njihovi domovi. Spakovali su svoj život, poneli ono što su imali u kesi i krenuli. Negde. Daleko od svega onog lošeg što je tamo. Kako bi sačuvali svoje i živote svoje porodice. Ti ljudi ovih meseci koračuju ulicama Beograda. Zahvalni za svaku sitnicu, stisak ruke, osmeh. Daleko od svoje domovine, koja, poput njih, prolazi kroz najteži period. Ima li kraj tragedije? Da bi saznali nešto detaljnije i više šta je ono što nas čeka, šta je ono što čeka ove ljude koji prolaze kroz našu zemlju. Ja sam pozvala profesora doktora Dragana Simeunovića, direktora Akademije za nacionalnu bezbednost, a pozvala sam vas i zbog toga što su vas pre 2 dana pozvali iz Brisla da dođete i na jednom posebnom komitetu govorite o emigrantima i o terorizmu. Profesore, šta je ono što se dogodilo u posljednja 2 dana i šta je ono što će se događati? U posljednja 2 dana imamo u stvari da je nešto što se zakomplikovalo dodatno kad je reč o migracijama, a to je situacija na Balkanu, da je nešto od toga ipak od te zategnutosti nestalo. Došlo je do razrešenja problema između Hrvatske i Srbije i to je ono što je najbitnije u ovom trenutku. Međutim, osjeća se i smatra se da to nije kraj komplikacijama, jer dok god traju migracije, komplikacija će biti. Zato je potrebno preduprediti takve probleme i doći do rešenja koja će učiniti da broj komplikacija koje su ipak neminovne bude što manji. Profesore, da li vi mislite da se može podići zid u jednoj evropskoj zemlji prema drugoj zemlji, to smo mi,
ili da se stavi žičana ograda bez određenih konsultacija. Kako to vama izgleda? Naravno, to je sa estetske tačke jako ružno. To je jako ružno, ali sa ljudske, humane strane to nije dobro za Evropu. Za njen imidž, za 21. vek, ona je kolevka demokratije, ona je taj koncept prosto prebacila, čak i naterala mnoge narode da slede tu vrstu demokratije i viđenja slobode. I ako je neka država i pogrešila u tom smislu, onda je jako pogrešila kad je reč o imidžu, jer i Evropljani među sobom osjećaju to kao neku veliku grešku koja se ne može pravdati nikakvim materijalnim razlozima. Ove nove zemlje koje su ušle u Evropsku uniju, koliko one slušaju uopšte Brisel? Koliko su obavezne da slušaju Brisel? Znate, kad uđete u neku zajednicu, ajde da kažemo čak i družinu, postoje neke uzajamne obaveze. Ne može neko ulaziti samo da bi imao koristi od Evropske unije i očigledno to govori o nezrelosti tih sredina, nezrelosti njihovih politika koje misle da se jedino od Evrope mogu tako što kažu da okoriste ulaskom, a bez nekog bez neke obaveze na kraju kraja prema Evropi. Ono što je obaveza prema Evropi je obaveza očuvanja njenog demokratskog imidža i dostojanstva celog kontinenta u krajnjem, a ne samo Evropske unije. Reći ću vam, profesore, da smo mi uradili mnogo toga, znate. Pokazala se sredina kao izuzetno gostoprimljiva. Vi znate da u zemlji ne cveta cveće, niti je med i mleko. Ljudi dosta teško žive. Primili su izbjeglice, sve su uradili i onda na neki način se osjećate kao kažnjeni. Znate, kao da neko nije razumeo taj vaš gest. Kao da ste sve uradili, a da opet nešto nije dovoljno. Kao da ništa nije dosta. Šta je to? Politika je bez emocija i ona je prostor za korišćenje drugih. Tako da naš povratak dostojanstvu, povratak ljudskosti, ja bih rekao da je to bio najveći dobitak u ovom slučaju, što smo mi osetili da možemo da budemo ljudi, što dostojanstvo koje smo pretpostavljali da imamo i kao narod i kao država smo potvrdili, i to u poređenju sa narodima koji se busaju da su nešto razvijeniji, kulturniji, a pokazalo se, znate, mislim, uvijek se pokaže, istina je uvijek ono što se pokaže na delu. Neko može do sebe da misli da je kulturan, neko može da misli da je civilizovan, neko može da misli da su drugi varvari, ali zapravo se sve to vidi u ponašanju. I ponašanje govori o tome ko su varvari, a ko su divljaci. Ponašanje govori o tome ko su evropski narodi, a ko je sticajem okolnosti priključen zato što je možda bliži geografski. Mi smo pokazali da dobro reprezentujemo kontinent. Ovde se ne radi samo o Evropskoj uniji, ovde se radi o Evropi. I to treba imati u vidu. Ti ljudi dolaze sa drugog kontinenta u Evropu i mi smo dobri reprezentanti. A da ne mora biti problema pokazuje naš odnos sa Makedonijom, iz koje dolaze. Pa mi nismo podizali ni zidove, ni bilo šta, niti smo ružili Makedonce, iako dolaze iz tog pravca. Znači, naprosto ne vidim čemu tolika panika u Mađarskoj i Hrvatskoj ako samo ti ljudi treba da prođu i da odu na neko treće mesto. Oni imaju pravo na sreću, imaju pravo da pokušaju da žive bolje. Svet je jako veliki, a u Evropi ipak živi samo 0,7% stanovništva, iako je to najbogatiji kontinent. Vidite, posle posete evropskih predstavnika, vi dobijate utisak da je napravljen novi put za migrante. To možda nije publikovano, ali postoji jedna određena, kako da vam kažem, sugestija, to je blago rečeno, naime da novi zacrtani put kojim će emigranti ići i na neki način zaobići relativno našu zemlju. Jer znate nešto o tome? Jer vi treba da idete u Brisel i zvali su vas upravo zbog toga. Recite nam koliko možete. Pa, znate, kad je reč o migrantima, oni su kao voda. Možete vi njima praviti kanale, oni će koristiti i dodatne kanale koji nisu predviđeni i ići će iz straha da ne zastanu, da ne ostanu negde. Tako da i njima bi trebalo neprekidno već u Turskoj govoriti i usput im stalno govoriti da nekog reda mora biti i oni se moraju ponašati u skladu sa pravilima država i oni moraju, bez obzira na neku našu samilost, razumevanje i dobrotu,
i pomoć koju im dajemo svimi kroz čije zemlje prolaze, oni moraju da osete da se nalaze na teritoriji koja je dobro urađena država i koja traži da se poštuju ta pravila. Onda će sve biti mnogo više u redu. Posle vašeg odlaska u Brisel, ja vas očekujem da mi ponovo budete gosti i da nam kažete onoliko koliko možete. A sada bi želela vašu pažnju da zadržim na jednoj emisiji koju ste dosta hvalili. To je emisija Prava ljubavna bajka, kada je glavna glumica čitave te emisije došla da obiđe svoje roditelje i oni su bili izbeglice tamo 1991. godine. Došli su iz Slavonije ovde u naše krajeve i da vidite, ja sam otišla na to porodično okupljanje i hoću to da vam pokažem kad je Danijela Bandari došla da obiđe tatu, mamu i sestru. Nalazimo se u delu Novog Sada koji se zove Adice. Došla sam da se sretnem sa Danijelom Bandari. Znate da sam je srela kada sam bila u Indiji i čula sam da će doći u Novi Sad ovde i da će tu biti 12 dana. Pa evo, ja došla kod vas ovde u Novi Sad. Dobro nam došla, Miro. Dobar dan, namaste. Namaste, došla sam kod vas ovde, kod vaših. Jeste. Ajde mi Kod pokažite nas. kuću. Jo, što? Koliko je ovo različito? Pa ovo je naša organska baštica. Mogu vam reći da je i paradajz, paprika, sve što jedem ovde toliko je ukusnije nego bilo gde u svetu gde sam živela. Mogu reći da sam na neki način baš blagoslovljena time što imam dve kuće od kojih su jedna i druga baš onako jednako moji domovi. Pogledajte onaj paradajz tamo. Božanstvo. Što je ukusan. Bukvalno je sladak. Obožavam da jedem. Ja sam vegetarijanac i onda uživam u našim domaćim Kako su ukusi površinama. različiti, jel da? Apsolutno, apsolutno. Sve izgleda isto, ali kad se zagrize, da, suština je drugačija. Da idemo da vidimo šta radi vaš tata. Moj tata je poznat domaćin. On je držao i restoran ranije dok su živjeli u Hrvatskoj i sad kad su se preselili ovde. A ovo što danas pravi jeste slavonski čobanac i to je specijalitet koji je on imao i u restoranu koji je ranije vodio. Meni je žao da mi dođe neki gost, a da nisam dočekao sa slavonskim čobancom. To je velika stvar. A zašto smo došli u Novi Sad? Upravo zato što moja ćerka tu živjela u Novom Sadu, studirala i živjela ovdje i to nas je ponikalo da dođemo u Novi Sad. Ova druga ćerka je išla svojim drugim putem. 1991. sam morao da odem. Da. Ja ne mrzim nje ništa, ali sam se sklonio jer možda bi bio ubijen. Ovako sam se sklonio i ostao sam živ i ja i moja žena i djeca. Da, ovi su lepi mekani. Ti su Moj muž kad dođe iz Indije, on obožava tatin čobanac, obožava naš roštilj, obožava tatinu rakiju, to moram da kažem. Da. A ja i sestra uživamo u vegetarijanskim specijalitetima koje nam naša mama sprema. Moram se učiti. Sve naučila. Morala sam savladati. Kako je Ranvir? Šta radi? Ranvir je jako zauzet, zato ni nije mogao sad baš da dođe. Ja sam odlučila da dođem baš u ovom vremenu, pošto je i sestra ovde, ona će kasnije da putuje, pa da bude malo sa svima. Ranvir nije mogao da dobije godišnje, eto baš sad u ovo vreme. Svaki dan se čujemo preko Skype-a, on je redovno u kontaktu sa mojima. I vi ste prešli, pozdravlja. Hvala, i prešli ste u New Delhi gde je on sada dobio i još odgovorniju funkciju. Jeste. Kad smo se zadnji put vidjeli, bili smo u Čenaju, posle svega nakon 2-3 meseca, mislim, nakon što ste vi otišli, Ranvir je promovisan u potpredsjednika za operacije svih hotela ITC hotela u Indiji, tako da je sada u toj njihovoj glavnoj corporate office. Jel ga manje viđate? Ne, dapače, više ga viđam. Interesantno, ali više ga viđam, pošto kad ne putuje, naravno. Kad je u Delhiju, onda ga više viđam, zato što sad završi na vreme, završi sa poslom oko 6, pola 7 i onda dođe kući i onda nas dvoje idemo u šetnju. Nemamo više toliko izlazaka kao što smo imali ranije kad je bio u hotelu. I sada ako idemo na neke važnije prijeme, to su više onako
funkcionerske Susreti, da. funkcionerski susreti. Imala sam prilike u ovih par mjeseci od kad sam došla u Indiju, od kad sam došla u Delhi, da upoznam i premijera Modija i neke od njihovih vrhunskih političara, vrhunskih umetnika, novinara. Ipak, znate kako je, kao i svakoj zemlji, u metropoli se nalazi, metropola je centar i političkih i svih ostalih zbivanja. Dolazi vam ćerka i kaže: mama, ja se udajem, živeću u Indiji i šta vi kažete? Sjetite se toga. Ja, šta kažem, malo možda je bilo nekog i uzdisaja i sve to, otkud baš. To je bio jedinstven slučaj. Ja mislim da su to bili jedinstveni slučaj u Srbiji, da oba dve ćerke da se udaju za Indijce. Dobro, jedan je sa juga, jedan sa severa. Različiti su i različiti što se tiče i različite poslove i funkcije obavljaju i to sve. I jedan je Sikh, jedan je beo je ko mi, drugi je tamno put. I onda tako, ja sam to možda nije baš bilo jednostavno podneti, ali šta da vam kažem, tu su se i venčavali i pripremali smo se. Iskreno rečeno, sad kad se sjetim, bilo nam je malo teško. Mislili smo kako nije barem Evropljanin. Barem. Barem, ako ne, sa istog kontinenta. Pa problem je, moji odlasci u Oman, sve to bilo je teško. I onda šta je problem? Dobro, ja malo, koliko toliko znam engleski, malo se znam sporazumijevati, ali kad vam dođu u kuću, trebate ih ugostiti, spremiti, one nisu uvijek uz nas. Bilo je raznih situacija, ali dobro. Šta je rekao komšiluk? Šta oni kažu? Šta da vam kažem za komšiluk? Bilo je raznih pitanja i dobro, pogotovo što Biljanin muž, on ima malo kosu dužu, taman je. Onda, malo drugačiji. Da, malo je posve drugačiji. Onda su se tu odvijale meditacije, pa obuče svoju uniformu. Pa onda svi su gledali, ne mogu verovati. To su naše ćerke odabrale i sad ako njima odgovara i mi moramo biti zadovoljni. Kad je riješila prva ćerka da se uda za Indijce, sam vjerovao da sam skoro plako. Što? Zato što, pa kud baš za Indijca, majka mu, sad mi suze idu. Ali na kraju kad sam vidio da su oni sretni u svom braku i da lepo žive, da se lepo slažu. I na kraju se stvorilo i to djetence, meni lepo bilo. A za Danielu stariju, kad se udala za Ramira, oni su upoznali kada je on radila još u Nepalu, u hotelu tamo. Tamo se on je neki golf igrao, i tamo se upoznali i kaže udaći se za njega, pa ne. Ako ti misliš da on. A vi ste vatreno krštenje u stvari prvo prošli sa Biljanom. Ne, prva se Daniela udala. A gledajte, on se zabavili. Sad gledajte ovako, kad se Daniela upoznala sa Ramirom, tamo na nekom golfu u Nepalu i šta znam, to sve skupa i na kraju vamo tamo, ja gledam kad je on došao, pa nije baš dobro, boja, nije bitna ni boja. Da li je crnac, nema veze. On izgleda na Marinka Rokvića, liči mi na Marinka Rokvića, pa me to asociralo. Ali dobro, hvala Bogu, on su razlike 10 godina, koliko su stari jedno drugo. Ako se oni vole, volimo se i mi s njima skupa zajedno i meni je toliko drago. A ako su one zadovoljni, jedna i druga, sa svojim mužima, ja sam prezadovoljan. Biljana, setite se. Kako je to bilo? Vi se setite. Pa, mi smo odlučili da se venčamo u Srbiji, Mohan i ja. Prvenstveno nismo htjeli da komplikujemo ništa. Znači, on jeste poreklom hinduističke religije, ja sam hrišćanka pravoslavka, ali nismo htjeli da uvlačimo sad i religiozni aspekt u to. Inače se bavimo duhovnošću koja se bazira na unutrašnjem iskustvu, ne na
dogmama i okvirima koje ljudi sami prave lekovima. Jel? Tako da, eto, mi smo imali venčanje ovako kod matičara, onda smo se ovde skupili. Sećam se, moja pokojna bakana je ustala da u kolu pleše i zagrla mog muža i on je onako bio iznenađen. Jako je bilo lepo. Ste preselili svoju kliniku u Delhi? Jesam. Ono što često ljude onemogućava da nastave dalje jeste ta zaglavljenost u prošlosti. Znači, prošlost je nešto odakle učimo, nešto što ne možemo da promenimo, ali možemo da prihvatimo i da nastavimo dalje. Jako je važno oprostiti. Naravno, ne može se zaboraviti, ali važno je oprostiti, sagledati stvari onakvima kakvima jesu i otpustiti da bismo mogli da nastavimo dalje. Ukoliko smo zaglavljeni u prošlosti, naša sadašnjost nije onako kako bi mogla da bude i naravno budućnost neće biti. Ako pogledate po studiju, vidjet ćete slike Petra Radlovića. On trenutno ima izložbu u galeriji Ulusa i na par sati svoje slike je skinuo u izložbenom prostoru i doneo u studio. Rodio se 73. godine u Beogradu, završio 1997. Fakultet likovnih umetnika u Beogradu, magistrirao 2002. Da vam kažemo da je studirao i u Parizu, da je član Ulusa od 1999. godine, da je izlagao na 14 samostalnih izložbi, 30 grupnih izložbi, a ono što je meni bilo zanimljivo, to je slikar sa jako velikim brojem izložbi, a on radi u Visokoj školi strukovnih studija, Politehnika i predaje učenicima crtanje. U svom radu poznat je po izuzetnoj profesionalnosti, po tome da ga nema mnogo u medijima, da njegova izložba obično okuplja one koji prepoznaju njegovu različitost, izuzetni talenat, a iz sveta čujete, obično preko interneta, kogod vidi njegovu izložbu, kažu da je ona po mnogo čemu nekako drugačija, različita i da pokušavaju da njegovu izložbu realizuju u jednoj zanimljivoj zemlji, ali to ostaje za sada naša mala tajna. A boat that's built of sticks and hay, we drifted from the shore with a captain who's too proud to say that he dropped. Sada ću vam govoriti o nečemu što je prisutno u našoj sredini, a o tome ne možete da pročitate ništa, da vidite na televiziji. To je nešto, da vidimo film, što mora da uplaši roditelje. Deca su negde od 9 do 15 godina i ovo je njihova igra. Igra se zove padanje u nesvest ili gušenje. Kako se sprovodi? Sprovodi se tako što naprave 10 sklekova, čučnjeva, onda neko dežura sa strane da ga prihvate kada protok krvi do mozga prestane. Dolazi do nesvestice, tu je uvek neko da pomogne i da pritekne u pomoć. Kažu da se to događa po školama, o tome ne znam da li znaju nastavnici i profesori, ne znam da li ste vi o tome nešto čuli, ali o tome se ne govori, a izuzetno je prisutno. I iz tog razloga ovo su snimci koje smo mi uspeli da dobavimo preko interneta, jer nećete verovati, oni to urade, slikaju i stave na internet kao neka vrsta samodokazivanja ili da su to oni uspeli da urade. Međutim, koliko je to kobno, ima tragične posledice. Pre neki dan je intervenisala i hitna pomoć. Došla je lekarka i rekla da joj nije to baš bilo poznato to što vidi. Devojčica je bila u nesvesti. Ona je ukazala pomoć, devojčica je sva sreća došla k sebi. A moglo je to da bude i tragično. Evo vidite, pogledajte kako se to radi.
Hvataj ga za noge. Još samo. Neću da vam govorim da bi dobili utisak tačno šta je. I naravno, čaša vode za hitnu pomoć, šamaranje, da dođe k svesti. Teško je naći nekoga kako će o tome govoriti. Tamara Rakić je srela jednu devojčicu koja govori o tome. Možda vam je poznato da među osnovcima i srednjoškolcima postoji jedna igra padanja u nesvest. Jeste čuli za tu igru i da li ste možda videli ili vi pali u nesvest? Bukvalno padanje u nesvest. Pa ja se sjećam toga iz osnovne, tu se nešto sa vratom radi negde. Čak smo jednom to radili na času tehničkog. Ja nisam radila, nisam nikad to niti bilo kome radila, niti su meni, ali sam videla i čula za to. Mislim, ne slažem se sa tim, ali mi to deluje sumnjivo, jer u suštini mi ne znamo što se dešava tom prilikom. Ali, mislim, ne bih to radila, ne bih ni volila da dalje radi, ali sam čula za to. I najviše se to u osnovnoj u suštini radi, mislim da u srednjoj to malo prerastemo nekako. A recite mi, vi to jeste videli ili ste čuli? Ja sam videla, baš na času sam bila kada su to radili. I kako to izgleda? Pa ne sjećam se tačno, pošto je to bilo pre nekih 6-7 godina. Uglavnom znam da se nešto sa vratom negde radi, da li treba da se udahne ili zadrži dah i bukvalno se to na trenutak dešava gde ta osoba izgubi svijest i obično prepričavaju da nešto sanjaju u tom trenutku, neku situaciju, nešto, brzo se probude. Uglavnom su svi oduševljeni posle toga. Ne znam kakav je osjećaj stvarno, ali otprilike to sam videla, ne znam sad tačno kako je to sve bilo, a i davno je bilo između svega. Primarius, dr. Vojislav Ćurčić, psihijatar i psihoanalitičar, inače usko specijaliziran za adolescentnu psihologiju i psihijatriju. Vama je ovo poznato kad smo razgovarali o tome. Šta je ovo, recite mi? Da, ovo je poznato. To je igra koja postoji, mislim, bar 10 godina i u našoj sredini, postoji i u svetu. To je nešto što je karakteristično za mlade u ovom uzrastu, na granici između puberteta i adolescencije. I ono zapravo ima psihološko značenje. Mladi ljudi tada iskušavaju svoje snage, svoje mogućnosti, svoju hrabrost, proveravaju šta smeju, šta mogu, jer nisu sigurni u tom međuvremenu između detinjstva i odraslog doba gde su sada. Tako da su to neka vrsta rizičnih ponašanja čemu su mladi skloni, znati, one trke automobila, vožnja u kontrasmeru ili tako. To sve jeste primereno tom uzrastu, iako je rizično, iako može da se fatalno završi. Drugi razlog zbog kojih one se upuštaju u ovakva rizična ponašanja je dokazivanje u grupi vršnjaka. Ko je hrabriji, ko više može, ko više sme. I to su zapravo osnovni psihološki efekti i benefiti toga. Profesore, o tome roditelji ne znaju, nastavnici ne znaju. Niko neće jedan drugoga da oda i oni to rade čak i za vreme odmora. Da. Šta vi predlažete? Je tako. Da li vi mislite da je to? Pa, mislim, pošto se o tome ipak zna, nije da, ali ga nema u medijima, o tome ja nisam nikad čula. Da, sad, to je pitanje medija. Šta, to ne treba pokazati? Ili? Ne, ja mislim da o svemu treba razgovarati, pa i o tome. Razgovarati u školama, razgovarati sa mladim ljudima, čemu to može da vodi, kakve posljedice može da ima i kakvo psihološko značenje može da ima za te mlade ljude i da mogu da se dokazuju i pokazuju na manje rizičan način. Da li mislite da su svesni rizika? Da pa mislim da baš i ne. Mladi ljudi su po prirodi neobuzdani, ne znaju svoje granice, znaju da budu nekritični i uvek imaju ideju da šta god uradili, da će sve lepo se završi. Nažalost, ne bude uvek baš tako. Da li je moguće da, pazite, mi smo suočeni u medijima sa različitim stvarima, je li tako? Kako je moguće da ovo u medijima uopšte nije propraćeno? Jer je to, pazite, ja to kad sam čula, jer mi je koleginica Tamara Rakić rekla da je prisustovala tome, da su pozvali hitnu pomoć i da je ona bila tu i ispričala mi šta je videla. Ni ona nije znala šta je to, znate. I onda smo počeli da pretražujemo preko interneta i onda smo tako došli do ovih podataka. I koga god sam pitala, niko nije hteo da svedoči, niko nije hteo to da govori. Hitna pomoć je bila i ukazala pomoć, ali kako da vam kažem, kao nešto o čemu se ne govori, a prisutno je.
Da. Dok ne umre dete, jel? Dešavalo se? To se dešava. Srećom izuzetno retko, ali se dešava. Moguće da mediji to smatraju i shvataju kao neku bezazlenu adolescentnu igru među raznoraznim ludostima adolescentnim kojima su oni skloni i da smatraju to nije zanimljivo ili uzbudljivo za medije, pa tome ne posvećuju pažnju. Ali u svakom slučaju i ovo i neke druga rizična ponašanja koje mladi rade i u Beogradu i u Srbiji kao i svuda u svetu imaju svoje psihološko značenje, imaju svoj rizik i o tome mora da se razgovara da bi i mladima bilo jasno u čemu je rizik, koliki je rizik i kakav je rizik, a i da bi im se osvestilo psihološko značenje tih igara pod navodnicima igara. Mnogo vam hvala što ste prihvatili ovaj razgovor i izuzetno mi je korisno ovo što ste rekli. I nadam se da su vas mnogi čuli. Mnogo vam hvala, profesore. Hvala vam puno. Vama. Ako neko želi da se potvrdi i želi da uradi nešto po čemu će da bude poznat, treba da se bavi sportom, jer tu su šanse ogromne. I kada pogledate da je Ivana Španović nekako proslavila svoj sport, ja sam sebi postavila pitanje šta je ono što treba da uradite da bi uspešno skočili u dalj. I tom prilikom, naravno, tu je i trener koji uče mlade atletičarke kako da skoče u dalj. To je Slobodan Stojić i mlade atletičarke. Ja sam Ivana Popović i u skoku u dalj mi je najteži doskok i želela bi da uđem u reprezentaciju Srbije. Ja sam Anastasija Jovković. Najteže mi je kada me treneri iskritikuju. Voljela bi da budem prvakinja u skoku u dalj i kao moj brat najbolji u svemu. Skočiti u dalj je strahovito teško. Prosto izgleda, zaletite se, odrazite se i skočite u dalj. Ali za neki vrhunski rezultat, za neke ogromne daljine i za neke velike dostignuća stvarno je potrebno presložiti gomilu faktora. Ja sam Mina Đerić. Najteže mi je u skoku dalj da se odrazim i jednog dana želim da postanem kao Ivana Španović, čak možda i bolje od nje. Kada dolaze deca na atletiku, to je obično škola atletike, tako se zove, neka školska abeceda gde moraju da prođu sve discipline. Od bacanja, skakanja, trčanja. Kad se završe neki razvojni put, odnosno pubertet, oni se usmeravaju na onim disciplinama u kojima su najbolji. Ja sam Marijana Slovaković i najteže mi na trenizima kada preskačem prepon i nikako ne može noga dobro da mi stigne, ali voljela bih da trčim samo farahom. Ja se zovem Bogdan Adžić i najteže mi je da radim prepone, a voljela bih da budem rudiša. Svaka disciplina u atletici je složena i iziskuje stvarno godine i godine treniranja i rada i posvećenosti da bi se došlo do nekog vrhunskog rezultata. Treba biti fizički stvarno dominantan, psihološki takođe, imati u glavi toliko toga iza sebe i u pravom trenutku, na pravom mestu postići vrhunski rezultat. Ja sam Đorđe Joković i najteže mi je da na takmičenju ponovim ono što sam na trenizima stalno radio i želim da jednog dana budem kao Usain Bolt. Voljela bi da na 100 metara idem ispod 12 sekundi. Jednog dana želim da postanem olimpijski prvak, olimpijska šampionka na 60 metara. Svi imaju pravo da se takmiče. Atletika je takva, tako da ne može uvek biti prvi, možeš biti i poslednji, ali je egzaktna nauka i dobro da dete zna gde je trenutno. To je jedan dobar početak za ono zašto kada nastavi da trenira, da zna da se on pomera iz dana u dan i da napreduje kao sportista i kao ličnost. Postoje stvari koje razumete, međutim, ne dao Bog da morate da ih preživite. Jer dok ne prođete lično iskustvo, teško da možete da razumete ono
o čemu želim ponovo da vam govorim. Da vidimo snimak i da vidimo Nenada koji više nije živ, a bio je teško bolestan, prepušten svojim ukućanima kao i veliki broj ljudi koji su terminalno bolesni, a nijedna bolnica neće da ih primi. Why do birds suddenly 15. augusta sam recimo ostao bez nogu. To napao me tumor kičme. L1, L2, L3, onda L8, L9, do 12. Poslali su me kući. Why do stars fall down from the sky every time you walk by? Nenad je živeo sam. Teško je bilo obezbediti njegovu negu. Malo ljudi se javljalo da mu pomogne. Bilo je to kratko, pa se onda i povuku. Bolest je duga, ona traje. A kada okrenete dom zdravlja i tražite permanentnu negu za takvog pacijenta, pa ima toliko mnogo pokretnih kojima je njihova pomoć nekako konstruktivnija. Zna se da će se izvući, a oni neće se izvući. Oni su terminalno bolesni. Ivana Todorović, ovo nije vaše prvo gostovanje u ovom programu. Dokle ste stigli, šta ste uspeli i da li mislite da će hospis na kome radite biti u Beogradu? Da objasnim gledalcima, to je bolnica koja isključivo se bavi terminalno obolelima. Onima kojima više nema leka. Ja bih voljela da jedne godine dođem sa vama kod vas u emisiju sa jednom lepom vešću i da kažem da smo se u tom smislu pomakli i uradili neke ozbiljne korake, međutim još uvek ozbiljnija stvar nije načinjena. Bell Hospice još uvek pomaže pacijentima na teritoriji Beograda potpuno besplatno. Stacionar nemamo, velike su potrebe, veliki broj ljudi zove i pita, raspituje se da li postoji mogućnost da se njihovi članovi porodice smeste. Međutim, mi još uvek pružamo palijativno zbrinjavanje u kućnim uslovima. Vidite, ne možemo da kažemo da baš nije bilo pomaka. Od prvog momenta kad ste vi počeli da se pojavljujete sa tom temom, bolnice u Srbiji koje imaju višak kreveta, ako možemo uopšte to da kažemo, su stavile na raspolaganje jedno 5-6 kreveta. Znate, svaka bolnica. Ja se dobro sećam, i vi se toga sećate, da je ministar zdravlja gospodin Lončar bio tu i to je rekao, poslao dopis i mi smo dobili taj podatak da takvih kreveta ima. Ali to nije dovoljno, tu je to. Bell Hospice je bio deo projekta zajedno sa Ministarstvom zdravlja, znači to je bio projekat razvoj palijativnog zbrinjavanja i projektom pored edukacije profesionalaca otvorene su jedinice za palijativno zbrinjavanje pri domovima zdravlja. Međutim, strategija kao nešto što, da kažem, informacija koja se preporučuje da se usvoji u Srbiji predviđa 300 kreveta na celu Srbiju. Trenutno, negde sa 15 do 16 jedinica nema ni trećine. Koliko vi mislite da je potrebno kreveta? Jako teško pitanje. Strategija predviđa 300. Iz našeg iskustva bar duplo više. Dokle ćete uspeti da ostvarite taj broj? Dokle? Do kog broja mislite? Bell Hospice sa svojim timom trenutno koji ima na raspolaganju ima ideju da to bude hospice sa do 14 kreveta. Znači za Beograd. Samo 14? Samo 14. Da li ćete se potruditi da se takvi hospisi nađu i u Srbiji? Upravo je to ideja. Ovakve satelite jednostavno po Srbiji i da kažem uspostaviti takve jedinice tako da se i na lokalnom nivou palijativno zbrinjavanje može da bude dostupno pacijentima. Ja vas očekujem da dođete u studio i mislim da će to biti uskoro i da ćete ipak imati nešto, neku lepu vest. Je li tako i za pacijente, a i za vas? Ja se nadam. Mnogo vam hvala. Da vam kažem kako sam došla do moje sledeće gošće. Dalidu Grmušu sam prvi put čula na internetu. Jednostavno mi se muzika dopala i onda sam joj poslala jedan mail i onda je ona meni odgovorila i rekla je da je iz Rume, da živi u Beogradu. Rekla je da je nastupala u velikom broju gradova uopšte po Srbiji. Muzika je bila fantastična i ja sam jednostavno, kad sam čula tu muziku, jer ona je kompozitor, ona izvodi svoju muziku, ja sam želela da mi bude gost u studiju i da je i vi čujete. Bilo mi je neobično, bilo mi je lepo i zato je ona danas sa nama. Dalida, koliko je teško
umetniku, kao što ste vi, da, na primjer, dođe uopšte do prihvatanja i širokog. Jer vidite, medijski ne. A s druge strane, koliko koncerata imate mesečno? Vi svuda idete i svirate. Da se ja lično pitam, ja bih svaki dan držala koncert jer muzika je za mene sreća. Način na koji ja doživljavam muziku, meni se toliko puta desilo da sednem, da sviram i da se rasplačem od emocija. Prosto sama pomisao da se bavim muzikom je za mene ogromna sreća. Jel jeste? Jeste. Iskrena sreća je nešto najlepše u mom životu što postoji. Kada komponujete? Kad ste sretni ili kad ste nesrećni? Jedno i drugo. Kod mene muzika ide spontano i koncerti koje sam do sada imala, to jest klavirska improvizacija, dešavalo mi se da i 80% koncerta ja muziku smišljam na licu mesta. Na licu mesta? Na licu mesta. Koliko mislite da ste imali do sada koncerata? Šta mislite? Što se tiče moje muzike, prvi koncert imala sam 2008. U Rumi, u svečanoj sali osnovne škole Dušan Jerković. I to je za mene isto jako bitno. Na kraju mog koncerta publika je ustala. Ja sam mislila da oni žele možda da idu, a oni su ustali jer je to zapravo jako lepo prihvaćeno i presrećna sam bila. Jeste uvek verovali u to što radite da je to dobro? Kako se osjećate ga, na primjer, napraviti jednu kompoziciju? Na primjer, to je vaš. Ja sve što ispoljavam na kreativan način, mene to čini srećno. Naravno, svako ima nekih svojih uspona i padova i u glavi. Sad nekad pomisliš ovo ne vredi, pa ovo vredi, zašto ja ovo radim. Ali u suštini, meni muzika daje snagu za sve. Sve mogu kad znam da se bavim muzikom. Dalida Grmuša, da čujemo šta je ono što vas ispunjava, a što je i mene ispunilo da vas pozovem u studio. Da vas čujemo. Hvala vam puno što ste došli. Hvala vama. I ovo je kraj današnjeg programa i da vam kažem da mi je jako drago da smo ponovo zajedno i sada svake subote. Pišite mi, javljajte mi i još nešto, verujte, život ide i odjedanput se nešto dogodi. Mnogo ćete se bolje osjećati i nekako tu sudbinu kanalisati tako
da se uvek događaju dobre stvari ako pomažete ljudima. Ako ne zanemarite da tu neko pored vas upravo traži vašu pomoć. Nemojte se uvek rukovoditi nekim materijalnim vrednostima. Svedite možda u ovoj teškoj situaciji, jer vidite ove ljude, imali su sve, odjedan puta nemaju ništa. Svedite svoje potrebe na one esencijalne stvari koje su bitne, jer ja lično mislim da je svet negde između biti i ne biti i da nikome danas nije lako. Ovaj program možete gledati i na Facebooku, možete ga gledati na internetu, možete da mi pišete. mira@krstarica.com. Ja sam uvek za vas ovde. Doviđenja. Oyster cracker on the stew and the honey in the tea, where the sugar